Sada nešto specijalno. Kolač koji je obeležio moje detinjstvo. Zrnac bez jaja. Hajde da ga spremimo. U veću posadu dodajemo brašno, šećer, sodu bikarbonu, malo soli i kakao prah. Promešamo i sjedinimo. Sada na red dolazi tajni sastojak. Jogurt. Dr. Milk je moj izbor. Treba nam 500 ml. Sipamo, dodamo malo vanile i izmutimo. Dodamo malo ulja i promešamo dok ne dobijemo kompaktnu masu. Uzmemo željeni pleh, nauljimo ga i sipamo našu smesu. Ide da se peče pola sata. Izvadimo iz rerne i ostavimo da se ohladi. Sada glazura. Prvo zagrejemo i rastopimo puter. Sklonimo sa vatre i dodajemo čokoladu, šećer i 100 ml mleka. Sipamo i ostavimo 2 minuta da odstoji. Zatim mutimo dok ne dobijemo svilenu teksturu. Sada prelijemo preko našeg crnca. Ide u frižider na hlađenje. Pišite mi vaše utiske. Jedva čekam da ga probate. Prijatno i srećni praznici!